Šta je karakter identičnog Piroćanca? Znate kako, posle izašlo tu Toma Panajotovića, to nećemo oprostim ono da upotrebiću pirotsku reč da smo skrčevi. Ne, mi nismo to. Koji je karakter Piroćanca iz vremena Đude, kasnije Pavuna, vaše vreme? Eto, od toga hoću da krenem. Što se tiče ove škrtosti, škrtost i štedljivost, to su dva različita pojma, je li tako? Tako je. Piroćanci su najverovatnije štedljivi, jer ovo je ipak jedan pasivan kraj, jedan siromašan kraj, i to je, ti znaš sigurno, kada nemaš mnogo para, ti moraš da budeš štedljiv, da štediš, a ne skrčav. Skrčav je, ili cicija je onaj, kirjanja, koji ima svoje zlatnike u evamo, pa ih miluje, pa im tepa, i tako dalje, moj zlatni, i tako dalje. I ne daje nikome, očim da bi gotim. On ne daje svoji čerki, ne daje, i tako dalje. To je cicijašluk. A štedljivost je sasvim nešto drugo. I ja se naježim kada čujem o Piroćancima karakteristiku, oni su cicije. To je pre neki dan bilo baš cicije na nekom kanalu, nije važno da. Koji je taj kanal. Nismo mi cicije. Niko nije došao u Pirot da ne bude počašćen. Je tako? Odmah se sprema tu kolje se kokoška, onda se sprema, onda se pravi taj dobra zakuska i tako dalje. I svi oni koji su dolazili ovde nikada nisu otišli, a da nisu bili nahranjeni, napojeni.